Tvoj mir je sa mnom, Oče. Ja sam bezbedan. Tvoj mir me okružuje, Oče. Gde ja idem, tvoj mir ide tamo sa mnom. Donosim ga očajnim, usamljenim i uplašenim. Dajem tvoj mir onima koji trpe bol ili su iz žalosti za gubitkom ili misle da su lišeni nade i sreće. Pošalji ih meni, Oče moj. Pusti me da tvoj mir ponesem sa sobom, jer bih hteo da spasem tvog sina, kao što je tvoja volja, da bih mogao da prepoznam svoje pravo ja. I tako idemo u miru. Celom svetu dajemo poruku koju smo primili. I tako počinjemo da čujemo glas u ime Boga, koji nam govori da prenosimo njegovu reč, čiju ljubav prepoznajemo, jer delimo reč koju nam je on dao.